Srećnih Novu godinu. Srećna ti Nova godina. I jedno čekam da dođeš. I molim te. A, i šta da ti kupi? Da, da tražim neku... Postelin i mašnicu. Dobro. Srećni ti praznici, mnogo nam fališ ovde da to zajedno proslavimo. Jedva čekam da izađeš, da popijemo i da nazrijemo onako kako treba za novu godinu. Mnogo nam svima fališ i jedva čekamo da izađeš. Želimo ti sve najlepše od srca, da izdržiš, da budeš dobar tamo i da budeš dobro. Ja samo pozdravim prepustog Brad Pitta i da prokomentarišem onaj pad što je bio. Ušao si sigurno u top 10, najbolji padova ikada. I nemam crveni karton, da li bi ti ja krvila crveni karton. I da ti kažem, ono da izguraš, dobar si bio, sve je bilo full. Tako da ono, čekam te, to je čekamo te, da zapalimo neku kafanu, se zezamo i da proslavimo to kako doliko je rad. Maki sine, srećan ti nova godina. Želim da gledam mog Marka koji je ušao u zadrugu, zabavnog, veselog, punog humora. Marka koji ne psuje i Marka koji se ne nervira. Ljubite tetka. Pozdrav i od mene za Batanu. Veliki pozdrav. Sve najbolje za praznik i brate, nedostaješ nam. Kao što su rekli, jedva čekamo da izađeš i što manje padova, brate, u buduće, molim te, malo manje sa Tomom Zdravkovićem, polako. Najbolje si, čao! Čao, Mare, čao.